Bebica je potpuno, bebica je, hvala, bebica je potpuno ovaj suprotnost od tebe, ne voli more, ne voli sunčanje, ne voli ništa ono što ti voliš. Smatram, ne dopada mi se kada si počela, da ne sviđa mi se što nemaš energiju, što si mrzovoljna, ti si mlada devojka što takva nisi u spoljnom svijetu. Što se mene tiče, nisi me nikad uvredila, ima jedna rečenica koju sam ti zamjerila, ali ti ja nisam rekla nju u lice. Koliko me bebica platio kada smo vozili kvad, ne znam da li si to izgovorila ili nisi, ja smatram da nisi. Ovaj, nešto sam čula da si tako nešto prokomentarisala. Mislim da tako si tako ona tebi rekla. To je došlo do mene, ali evo koliko sam ja vjerovala, ja to nisam, ja bi čak ni rekla. Evo, hoću da ti kažem na podijelu budžeta, da ima više novca, zaista bi ti dala. Ti stvarno znaš da si mrvica, nikad me nisi uvredila do tog momenta, ako si prokomentarisala takvu stvar. To je ružno, ali mislim da treba da se izdigneš iz situacije, ostalo je još 3 mjeseca. Nije da vam ne želim sreću, ja vam je želim, ali što se tiče ovih stvari, što se mene lično tiče i što se tiče, ja bih voljela da imate budućnost, ali mislim da vaša veza nema perspektivu. Alo, mogu li ja da delim? Sneža Kušadasi 2000 dinara, mali budžet. Da, stvarno i mene. Sneža je osoba koju sam ja jedina ovdje, dobro. Sneža je osoba koju sam jedino, mogu da kažem. Mali. Što te više naduvave, sve si boja sliša, samo tako slovo. Što se? Udri zađo! Pa navikla sam ja, Mićo! Šta ti je navikla? Mića koji je naduvalo kurce 2 sezone. Navikla sam ja to, Mićo! Pusti ti to, mogu da kažem za sve. Hvala. Ej, šta vam je? Šta vam je, alo? Što se tiče Sneže Kušadasi? Moća, ajde čujemo za ruždu Beti što imate. Moća, bata, moća. Ne možete mi ništa. Ja sve da projašnjamo, kak tela ne mora ni unuče moje da radi, kralju. Sneža Kušadasi, opet, dobiš. Ja te ne čujem dok ne prestara. Ne čuje me Sneža. Sneža Jovičić. Ona ne voli kad je zovemo Kušadasi. Ne čujem te, moraju da utiknu, šta da radim. Morate da utiknete, kaže Sneža. Kao jaganjci, kad utiknu, tako morate. Pa ne čujem je od vas, šta da radim. Ja tebe neću vređati. Šta bi, Božice? A izređaj Miću, Božice, kao i mene. Što se tiče... Ne da čekam. To si mi rekao neki dan, recimo opet. Šliktaj se opet, tako je. Nikad. Što se tiče Sneže Jovičić? Dobro, ajde, jebite. Što se tiče Sneže Jovičić po 5. put, ili Snežo Kušadasi, kako je mi je znamo. Sneža je osoba sa kojom sam ja počela da se družim, pa totalno, kako bih rekla, bile smo zajedno na garnituri i spontano. Kad sam imala 60%. Ali se desilo, da je to vidiš. To je istina. E, od sutra dan. Desila se situacija, to nisam vodila računa, desila se situacija, ovaj, stvarno, Sneža je za mene devojka koja ovdje, mogu da kažem slobodno da je reality igrač, devojka koja vas ne vređa, devojka koja vas provocira, koja ume da vas isprovocira, da je vi pljujete, da je vi polijete. Ne mislim da Sneža ima lošu dušu. Razlog zašto sam prestala da se družim sa Snežom jeste zato što je reality igrač. Ja to ne volim, apsolutno. Ja sam jedina bila ovdje, jedina Snežina drugarica, koja je nju prihvatila baš ovako kako ona jeste. Zajedno smo jele, pričale. Zato što sam imala pare uvijek od sebe za žurku i kupovala pričale smo, da, upravo. Pričale smo, upravo, nisam istina. Nikad ništa kupovala, da. Mogu ja da kažem pa ćeš ti reći. To je istina. Tako da što se mene tiče, pružila sam Sneži šansu i priliku da se s njom družim. Pošto mi svi govore da se ja družim ovdje zbog kadra ili zbog nečega, eto. Pa družila eto, da. Ljudi su ovdje meni govorili da ona mene iskorišćava i da se druži sa mnom zbog toga, ja na to nisam zbog mislila. Čega? Zbog kadra, naravno, Zvinja, ja sam slađa pošelina. Ja pa ti si meni rekla da me poznaješ, da me znaš. Ja tebe poznajem, mogu ja tebe da pričam. Ja za tebe u životu pričam. Nisam čula, ali tvog bivšeg dečka poznajem, pozdrav za njega. Naravno, pozdrav za njega. Ajde, idi. Onda, to odlično znaš. Sneža je, moram da kažem da je Sneža inteligentna. Ono što se meni ne dopada kod Sneže, to ubacivanje, pa konstantno nejavljanje za reč i konstantno ubacivanje, prebacivanje i kada apsolutno radi neke stvari, a ona zapravo nije takva.
Ona je jedna, moram da priznam, dobra duša, ja ću nju pohvaliti, iako ona meni sad nešto priča što nema veze sa vezom. Meni je jako krivo što se ja i Sneža ne družimo, ali ja sam... meni je, ne družimo se već dve nedelje ili nedelju dana. Ne družimo se pet razloga, dana, a posljednje dve nedelje je jedina situacija kad je bila anketa. Čekaj, mogu ja da kažem pa ćeš možeš ti. Samo da, pošto moram... Moraš da mi repliciš. Što se tiče ovdje? Sneža je reality igrač, dala sam joj priliku... Dala sam joj priliku da se druži sa mnom, da ne sedi sama, ja nju gostivim, volim je. A ja volim da sedim volela sama. Volela sam je, meni ste pričali kako mogu da se družim sa njom. Ja ne gledam prijatelje ni po da li su reality zvezde, ni po tome da li ih vi volite, da li ih ne volite. Sneža je mene razočarala onog momenta kada je dva puta pomislila da sa mnom može da igra reality. Ja ne sedim sa ljudima, ne sedim sa ljudima koji kažu da ja lažem. Činjenica jeste da. E onda posle se ispravljaju kako im je neko drugi to rekao, ne, a ne ja. Ne, meni niko drugi ništa nije rekao, ti nego si mi rekla i prvi put i drugi put u diskoteci si mi rekla da se mi ona i Stanislav gledaju, gde sam ti ja rekla da ja to nisam primetila i nisam vidjela. Da. Ovdje sam iznala za stolom, ti si mi zamerila. Naravno. Izvini, molim te, nemoj da mi govoriš naravno, ono što mojim drugaricama ću sve zameriti. Tako je, ja ne, eto, mogu ja kažem da ne se ne sjećam da sam to rekla u diskoteci. Pa evo. Meni se ne dopada to, to je sutra, ali to nije neka velika krupna stvar. Sutra ćemo otići negde na ručak, izaću neku krupniju stvar, onda ćeš ti zbog novina, reality ili bilo čega drugog to ne, uraditi. Samo kad me pitaju. Samo kad me tako da nema veze, ja ta prijatelje stvarno ne gledam po tome, Sneža je vredna žena, ona je neko to. Sneža je vredna žena, čak i znamo neke ljude slične. Da, zaista je vredna žena. Mogu slobodno da kažem da lepo spremam. Meni je jako krivo. Ovo je jedino, mogu slobodno da kažem, drugarstvo u realitiju. Meni je krivo kad ona sedne sama, ali ja sam ta koja je tako u pravu, ja sam bilo ko. Što se mene tiče, ona je mene zvala vešticom, ona kada je u drugarstvu, jako je lojalna, lako je lojalna, poštena je i jako mi je krivo ovo što je se desilo. Ona zapravo, ovo sve što radi, to je, ona je jako skrhana, devojka je jako tužna, sve ovo što je se desilo, to je, ovo je njena maska zapravo. Mislim da je u biti jako povređena, tužna devojka što je se sve ovo izdešavalo u ljubavnom životu. Eto. E ovako, prvo, svači drug ničiji prijatelj. Nije sviđa mi se kada prijatelj. Pričaš i komentarišeš, ne vređaš, to mi je drago. Svači drug ničiji prijatelj. Pod broj 1, kako ne, sigurno. A druga stvar, ne možeš da sediš, da budeš moja drugarica, da sediš sa Mali Vuk i sa Darijanom. To su to je ono što sam ja tebi zamerila još pre dve nedelje i rekla ti da to nije fair i da nije okej. Okay. Pa ti Snežo ne sediš ni sa kim. Ja ne mogu pa, da vodim tuđe ratove. Sa ljudima koji me vređaju. Izvini, ja imam stavi karakter. Da, ja ne meni mogu je da sedim drugarica. Sa ja sedim s njom. Božom Johnson bio mi je drug, sedela sam i s njim. Ti si mi to zamerila. Ja yes ne mogu. Moja drugarica ne može da sedi sa ljudima pa, ali koji ti ne mene vređaju, kojima nisaki. Imam ja lični konflikt. Ali ti ja nisakim ovdje ne sediš. Ja imam lične konflikte sa pa, Buđovićima. Ali ti nisakim ne sediš. Ja ovdje. Ona to. I sad kad sedi sama, ja sam problem. Ja dobro. Ovdje. Okej, okay, ja sam izvini, htjela da se s tobom družim. Ti ne želiš da, da se družiš sa mnom tako. Pa ne mogu ja da se družim. Piše hemijskom olovkom. Dobro. Pa ne mogu ja da se čuli družim ste, dragi, s tobom, a hemijske su zabranjene. Ne mogu ja da se družim s tobom, ja ovdje imam sa Buđolićima ima, lični konflikt, imam sa Darijanom za svega što mi je uradio da. I sa Malivu koja me ovdje stalno poliva i ostalo. Svi ostali pretenduju da uđu u lični konflikt, ali ja ih uopšte ništa ono ne konstatujem, boli me ovo za njih, realno. Kao što evo sad kažu Munja i Terza, ne bit moj, mi ne bit te. Tako da, kao ne možeš da sediš sa mnom i da budeš moja drugarica, da kažeš da si ovdje moja BFF i da sediš sa ljudima. Bila sam. Svojima ja nisam dobra. To drugarice ne radi. Ali ja sam sedela sa tobom kad si ti ja nitu pljuvala. Šta je Manita ja, meni trebala da kaže? Ja nisam pljuvala, a ti si otišla kod Anite i rekla joj milion nekih drugih stvari ja koje rekla. Ja nisam izgovorila. Ali ja nisam rekla, to je rekla, to si ti ja rekla. Ja nisam izgovorila. Ne, dobro, ja znam ne odlično od reči do reči šta sam rekla, a ti si došla, pa si onda govorila kako ja smetam u hotelu kad si me ti zvala, pa si mi svašta nešto pa pričala, smetaš. Pa si mi svašta nešto smetaš. Pričala da ti je Marko rekao da se ja sklonim i tako dalje, opet si lagala, dobro, da. Opet si lagala, kao ne, i uvek, moraš ja da shvatiš. Ja ne, ne lažem. Ja sam ta koja ne laže, a za tebe smo vidjeli da li lažeš ili ne lažeš kad su neke druge situacije ovdje bile u pitanju. Ja samo pričam istinu i zato vas boli, zato što me nikad nije klip demantovo za to. To vam je glavni problem. Ja kad iznesem nešto, vas klip demantuje kad pričate te stvari. Tako da ne.
To je istina. Jovana, aj dalje. Jovana Pevačica. Mene je drago što sediš sama. Jovana, tako i meni je drago. Da, bolje sedim sama nego što sam imeli sa vama. Ja sam jedina žela s tobom da se družim. Pa ti si žela niko da se družiš sa mnom, iskoristi. Ti si žela da se družiš sa mnom, iskoristi. Kao što se ovdje družiš sa ljudima, iskoristi. Kako ne? To je činjenica, jeste. S tobom sam se družila zbog pitanja. Jesi. Sa mnom si se družila zbog milion stvari. Bože, družila zbog čega? Zato što ja uvijek imam sve. Nisam ja kriva što sam dobro organizovana. A šta si mi davala? Pa imam i pare i znam da spremim. I davala si mi pare. Jesam. Dobro. Dolazila si i u odabrane. Na vrata da ti dam. Toliko o tome. Dobro, prebacujem i pare i hran. Tako je, ne prebacujem ti ja. Dobro, ja tebi neću prebacivati šta sam ja tebi dala. Ja neću sreži prebacivati šta sam ja njoj dala. Ti si se družila i hranji ne sam joj poklanjala. To je istina. I hranji ne sam joj poklanjala da nosi. Ti meni poklanjala haljine. Naravno, ja nisam crvena haljina. Ja tvoje u životu ništa. Ja tvoje ništa nisam obukla. Zato si sama. Ja tvoje ništa nisam obukla. Samo si iskoristila posljednjih 10 dana jer si pretpostavila da će izaći pa si se družila s njom da bi bila vođa. Ne, nisam. I to je činjenica. Znam ovdje definitivno kako mišljenje imaš o ovim ljudima jer ja ne podržavam to da sedneš sa mnom i ogovaraš Jovanu Pevačicu, Tamaru, TikTok i tako dalje. Ako sad sam onda... Ne. Pa oni nisu znale verovatno do danas kako mišljenje imaš o njima. A onda odeš kod njih i kažeš ja, pa ti si divna, ja, jel mogu kikice da mi isplatiš, jel možeš ovo, jel možeš ono. 100 puta si druge ljude ogovarala kod mene. Tako da... Pozdravi Slađu iz Jagodina, ja ću da iskoristim priliku da čestitam svoje sestričini Maši rođendan. Ljubite tetka, to je to. Sreća rođendan. Tako je. Mogu dalje? E, malo se odužilo, meni je drago što imate takve reakcije. Evo, Miona, mali budžet. Miona, ja i ona se ne družimo od samog početka. Smatram da si arogantna, bezobrazna, drska, nevaspitana. Smatram da si materijalista. Smatram da igraš reality. Smatram da ne voliš trenutno svog dečka Ša. Da si... mogu ja da kažem pa ti... Pusti je, nemoj da mi se ubacuš. Smatram da ga ne voliš. Isključivo zato što on kad uđe u crveno, zbog tvog takvog, kako bih rekla... jedna ovdje rečenica je bila, ali neću da citiram Marka Đedovića, ali mislim da si sebična, ne bi ni sa kim ništa podijelila. Ne družimo se. Materijalista, zašto kažem materijalista? Ne kažem neku grublju reč, pošto sam ovoga puta željela zaista, što se tiče budžeta, da ne vređam nikoga. Mislim da si bila sa Stanislavom iz Koristi, Novčane. Ne, da je bila. Jer pošto je počela, na početku je pričala kako joj taj odnos dobar, divan, kako je dečko sjajan, kako je basipa pažnjom. E onda posle samo 2-3 mjeseca je počela da priča ovdje svom dečku Ša da to nije dobro bilo. Ne, da je on od mene varao. Izvini. Od starta mu je pričala. E, izvini Ša, da te vašo. Od starta... Od starta mu je pričala da to nije dobar odnos. Pričala je sada, meni je drago što je Stanislav ušao ovdje, da demantuje sve ono što je Miona rekla, da je zapravo bilo sve kako treba u njihovoj vezi, ali onda je ona Ša da bi se dodvorila, pričala kako je nesrećna u vezi, kako je on nju varao, pa zašto si živjela sa nekim ko je tebe varao. Znači, isključivo si se nadala nečemu drugom, bolje, lepše. Trebala si, to je bila jako ozbiljna veza, trebala si da se udaš za njega, ali samo zbog jednog hipotetičkog pitanja si ušla u odnos sa Ša. Mislim da nemaš emocije, mogu ja da pričam? Mislim da nemaš emocije prema Ša, nekako ne dopada mi se tvoje ponašanje prema njemu, on kada ga... Sada ne znam, iskreno nisam ispratila, sada neki dan sam vas vidjela ovdje da se ljubite, to mi je bilo jako lepo da vidim. Po prvi put sam prokomentarisala čak i vama da sam vas vidjela da se ljubite. Nije mi normalno da te dečko zagrli, da pita da li može da te zagrli. Nije mi normalno da budeš tako hladna, možda ti jesi takav tip, ali evo došao je Stanislav pa je demantovao, rekao da nisi baš bila tako hladna. Po mom nekom mišljenju mislim da si veliki materijalista. Mislim da si ti žena koja bi se udala zbog višeg cilja. Nisam ja ti, Slađo. Okay. Pričaš o sebi ili o mene? Ne, o tebi.
lepote. Mislim da si pobrkala. Jer mi nije jasno da 8 mjeseci budeš sa nekim, to jest godinu i po dana, znaš da te dečko vara konstantno. Eto, da ne završavaš, kad smo ušli drugog, ti ne završavaš vezu, ne uđeš ovdje i kažeš Užra. Da si u vezi, da si zaljubljena, da on divan, sjajan bajan, i onda uđeš Šaj, onda njemu govoriš sve najgore o tom dečku, kao što je ovdje Šaj rekao da imate nešto da iznesete. Nisam ja sve najgore. Ulaziti. Pa on kaže, nije pričala šta najgore, sve najgore. To što je pričala, je pričala. To što je pričala, pa okej. Okay. To nije ništa okay, da je varao. Jel' tako? Ne daj sam oživ, jel' tako? Ja sve ono što sam obećala. Opet kažem što se Mione tiče, mislim da Miona nema lošu dušu, ali mislim, kao što sam jednom na nominaciji rekla, nadmena je, što je za pohvalu, moram i to da kažem. Sada što se tiče, mislim da nećeš uspjeti sa Ša, zato što nisi iskrena s svoje strane, jer mi nije jasno kada Ša uđe u crveno, da ti onako istinski po nekoj reakciji potrčiš za njim, nego neka ga nek se smiri, pa to ide Marko, ide Matora ili neko drugi. Tako da što se tebe tiče, ja nemam lepo mišljenje o tebi, nemam to od starta, i drago mi je što ušao tvoj bivši dečko da može da demantuje neke tvoje priče, koliko ste bili u vezi, kada ste bili, što ste bili, zašto ga nisi ostavila kada te je varao i tako dalje. Tako da zapravo, zato što postoje žene koje trpe i u braku i u vezama, i varanje, i laganje, i svašta nešto zarad višeg cilja. Tako da mislim da si tu bila sigurna. Sigurno, sigurica je bio on, voleo te je, ali sigurno ne dovoljno čim si ga u realityu ostavila, neću da kažem prevarila. Za tebe 2000 dolara. Što se tiče... Ša? Moram da sam... Hvala. Što se tiče Ša? Ša je neko ovdje koji je mene najstrašnije vređao. Uvredio me zato što ja kada kažem nešto vezano loše za njega i za njegovu situaciju, on ima muda meni. Vidim da sam te poremetila, dva puta si mi dala budžet. Jesam li? Jes, jes, izvoli. Neka onda za Ša 2000. Vidiš da nisam materijalist. Baš si poštena. Ja, divna. Što se tiče Ša, pa ne htjela sam sigurno dvoje, ali hvala ti, vidiš kako si divna. Divna, hvala. Rekla sam da imaš dobru dušu, to je dovoljno. Kako ćemo gledati? Što se tiče Ša, 2000 mi dala. 2000 dinara, sa njim nemam. Imam samo, sa njima sam imala relaciju ovdje. Neka, kada se tiče hrane, smatram da je nesebičan, dobar dečko. Što se tiče toga, da bi ti učinio za sve, kao i prošle sezone kada je ovdje pokazao vernost. Moram da priznam, kada je prošle godine bio ovdje u vezi i pokazao je da si veran dečko. Smatram. Prošla sezona je bila potpuno drugačija od ove, ali zato što nisi bio u ljubavnom odnosu. Ne dopadaju mi se tvoje reakcije. Kada god neko imao ta devojku iz Zagreba. Da, to zna, da, bio je veran. Bio u ljubavnom odnosu. Ja sam rekla, bio u ljubavnom odnosu i bio je veran. Ako slušaš, mogu li da završim, pa ti reakcije. Eto. Ako nije problem. Što te povredilo što sam ti rekla? Šta me povredilo? Pa ne, te, nego mi se pusti. Pa ništa ne pričam loše, ne pa vređam, znači samo kaži. Pa brate, njenu pusti mi ona, brate. Što se tiče Ša, prošle godine je pokazao, kako što sam rekla, nesebičan je, dobra je osoba, ali mi se ne dopada kada je u ljubavnom odnosu, ali ako je ovdje ta devojka, verovatno njene reakcije kod tebe to izazivaju. Kada je hladna, ti se ponašaš jako posesivno, jako ljubomorno. Dozvolio si i meni i ovim ljudima i naravno mnogim gledaocima, ne kažem sad svim, nego mnogim, da misle da si psihopata, da misle da si ljubomoran, posesivan, da je sad ti zadržavaš u ljubavnom odnosu, ona ne sme od tebe da ode, da si neko ko... da ona mora da bude u vezi sa tom, da ti ne bi grebao na kapiju, da ne bi otišao napolje. Ne mislim da si takav, da je devojka drugačija. Eto, iskreno. Da je neko ko tebi pokazuje da je pažljiva, da je, kako bi rekla, da je konkretnija, da je direktnija. Mislim da ti osjećaš njenu hladnoću, mislim da i ti osjećaš da ne postoje toliko jake emocije prema tebi kao što su postojale verovatno prema Stanislavu. Mene si uvredio najstrašnije, ne znam s kog razloga tebe ovdje ljudi ne smiju da komentarišu. Ti im kažeš da će dobijati napušavanje svaki dan, ja se ne plašim nikakvog napušavanja. Kao što sam rekla, ja se ovdje sama kažem. Branim, neki dan si me ovdje napušio najstrašnije. Da, juče si rekao da ja nešto provociram. Što ja sam rekao sam onda ono, ti rekao, ali čekaj, kaže sad onda si mi komentarista, u narod pita si rekao da im ja i ti nismo isti nivo, onda mi zavokao
vokabular. Opet, naravno, to ti pričaš. Ja ne pričam o nivoima, donji, gori, tako isto imaš i devojku koja priča o gorim, donjim nivoima. Ja o tome ne pričam, nikada neću reći da li je neko moj nivo. Nije, ali mi smo na isto mesto, opet da vas podsjetim, u Eliti 7 i sedimo za istim stolom. Sad da li sam ja bitna, nebitna, ni to nije bitno, bitno šta narod misli i šta gledaoci misli. Opet sam, naravno, za moj vokabular i govor ismejavao si me, zato što ja ne pričam beogradski, to mi se ne dopada, to ne rade gospoda. Moje simpatične ne vokabular, velika razlika. Dobro, gospoda ne rade, hvala ti, gospoda ne rade ove takve stvari, ne vređaju žene, mene si ovdje vređao. Mene se, znaš šta, mene se, evo, kvalitetnom ženom, ok, evo, ne smatraš ni svoju bivšu. Kako te smatram, brate, za ozbiljno, kažeš da voliš jahte, voliš pare, pričaju da ti se zaglavio glavić u dupetu. Kako ja tebe nemam više, ali kažu da je to istina, Slađa. Pričaju svašta. A ti nisi demantovala. Bio demant. I to čovjek ušao i demantovao. Ali mogu ja da nastavim. Nije hteo da te obruka. Evo, ja ću da demantujem. Ti sama pričaš da voliš jahte, pare su. Naravno, volim život skup. Pa ja tebe ne mogu da poštujem kad si materijalista totalno. Hvala ti, također niti. I kad samo razmišljaš o parama. Onda si ti džabe ovde. A nije, ja zaradim. I zašto voziš Porsche Panamera? Pa ja ovdje sam došao da zaradim. Zato što mogu da kupim. I ja vozim ovdje. Ali ja mogu i da se odreknem. Ja sam došao da vozim Porsche-a i da zaradim ovdje. A ja mogu i da odreknem se 50... Šta? Mogu li ja ovdje da zarađujem novac? Čekaj, ali ja mogu i da se odreknem. Kad se ti budeš odrekla 50-om, lagano i sve to, i pokažeš... Smatram da si tu gospodin. Ali nisi gospodin kada vređaš svoju bivšu ženu. Koju si oženio? Zato sam rekla da nisi gospodin. Gentleman, gospodin koji je dao 50.000 evra svojoj bivšoj devojci. To je istina. I tebe ću da vređam kad si bez obrata. Naravno, mene si, mene vređaš, ali ne smeš da vređaš. Ali ja ti, kako si ti vređaš ako ti kaže da ti se zaglavilo u dupetu? Ne, ali kada ti neko drugi... Jaki! Evo, jesam ja to čuo ovdje da se zaglavilo u dupetu nešto? Evo ovako, je lažem. Ako mu neki, neko ja čuo, ali što ti? Što se tiče Šarka? Da ti živiš u Jagodini ili na Zlatiboru, ja ne znam. Ajde, dobro, reci, ali da se zaglavilo, jest. Što se tiče, to je sve od mene. On je gospodin, tako što je platio 50.000 eura kaznu, ali nije gospodin kada vređa svoju bivšu ženu, Vanju. I govori za nju da je radodajka ili šta već, da je to ženio, eto, to ne mogu da, pa, ne mogu da verujem, tako je, za to mi se ne sviđa. Ne sviđa mi se što ako te ja prokomentarišem bilo šta da kažem za Mionu i za tebe i za vaš odnos, ti onda skočiš na mene, a kad to kaže slično, sad mi već napadno, nisi mi zanimio, hvala Slađo. Tvoj drug kad kaže nešto slično na tu temu, onda je tu tičulica, tako da nisi realan. Eto. Ja si odgovorio. Ne, mogu da ti odgovorim sada, ali ti da čutiš. Slobodno, izvolite. Evo. Slušamo ša gospodina koji vređa žene. O moralu da pričaš, prošle godine si mom drugaru. Ja nisam moralna. Mom drugaru, ako možeš da mi dozove. Ali ja nisam moralna. Marko Markoviću. Pričam i ona o moralu, ja ne. Marko Markoviću, ti si morala... Vadi me iz usta, molim. Čekaj, pusti te. Pusti me da kažem, gospođi. Moj drug Marko Marković je bežao, tebe ti si ga molila. Kako nije? Evo, ja moram narodski da se izlazi. Kako nije? Da te jebala tamo onom šteku u novom delu, bilo je desno tamo, gde se gradilo ovako. Ćošek molila ga tu, on nije hteo. Baš nije hteo, znam. Slađo, ti vapiš, dečko te davio ovde. Baš nije hteo. Lik, prešednik, onaj lažnik. Eto, davio ovde za vrat, govorio ti svašta. Ti bi ušla sa bilo kim u vezu. Naravno, upravo. Ti si devojka, ja ne mogu tebe poštojem, koja vapi za... Pa ti mene i ne poštoješ, ko kaže da ti mene... Pa ti ženiš devojke koje su radodajke. Tako ti pričaš da tvoje devojke koje tu kod tebe bile u stanu dva puta i ženiš. Što mi ne dozvoli? Koji ti pričaš moral? Što mi ne dozvoli? U kom moralu? Ja ne pričam o novcu. Ne pričam da bi se jebao po jahtama. I onda prediš ovde kako ćeš ću ja dobijati na pušavanje. Ne vode me po selima i ne zaglavljaju mi se glavić u dupetu. Toliko, hvala Slađo. I za moje autočizme, pozdrav za Aldo. Znaš koliko se ja tebe bojim? A ti ne kapiraš koliko se ja tebe bojim? Ti komentarišeš moje čizme, komentarišeš mene od glave do pete, komentarišeš, a ti ženiš ženu? A ti ženiš ženu? A ti ženiš ženu u kojoj imaš najbolje mišljenje? Evo, evo, evo jedno pit, evo, sad ću ti dati odgovor. Ali ako mi odgovoriš, samo tiše, molit ću vas. Nemam šta da ti odgovorim. Samo da te pitam. I samo da znaju svi, ja nisam moralna. Samo da te pitam nešto. I ne pravim se. Jel može, jesi, čekaj pre šta? Tamara, brate, smaraš. Mogu da pitam devojku nešto. Onda, kad je bilo to sa Zolom, jesi mogla da prdneš kad ti je bio unutra? Čisto da, toliko od mene. Ajde, doviđenje. Ovo je ša gospodin. Ovo je ša gospodin.
Užasno. Ovo je šak, gospodin. Gospodin, gospodin. Ti si gospodin i meni je drago što si pokazao naciji da si gospodin. A ja te pitam samo jesi mogla prdnošati. Ne, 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 ne razumijem. Evo, nadam se da je ponosna tvoja djevojka na tebe. Srce te. Ovo ide na Pink komediju, a reprizu ide na Pink westernu. Evo, zamiri to. Slađo, i očekujemo tebe da gori Balkan veče pokidat ćeš. Jer to što ćeš ti da uradiš, to je... Što si te iznervirao, Šap, pa moraš da ideš. Ja uvek idem na cigaru. E, srednji budžet, ja na cigaru, ti na kar.